Opa! Može. Smo okej. Može, smo snimali. Da, vidi. Ja, znači, moje emocije, moji utisci sada, znači ja ne znam, brate, svaka ti čast. Toliko mi je drago prvo zbog tebe, jer ti zaslužuješ, znači, najbolje. I toliko mi je drago što si se odlično snašao u ovoj sada ulozi negde, gde su mnogi onako bili malo skeptični u početku, kao, jao, kako će se snaći, šta će biti. Međutim, brate, izdominirao se. Svaka ti čast. Hvala vam puno i drago mi je da je publika, isto kao i ti, dobila... pozitivan feedback. Dobila, da, pozitivan feedback, tako da... bio sam malo skeptičan i iskreno uplašen zato što ovo nešto potpuno novo za mene, ali mislim da jednostavno kad radiš stvari sa velikim profesionalcima i kada se ozbiljno čovjek posveti nečemu, mislim da ništa nije nemoguće. Da. Jel te neko gađao kokicama od pozadi dok ste gledali ovaj, kako se zove, kao bi... nije. Reci mi, kakav ti je bio feeling sada, pošto nisi na bini, nisi nekako, kako da kažem, u tom nekom tvom elementu na koji si navikao, nego si sedeo i gledao sebe na platnu, ono, kakav imao ti je... Imao sam tremu kao da idem na prvi nastup. Nema ključaci. Evo, ključaci. Iskreno, da. Imao sam tu neku pozitivnu tremu i jako mi je drago da sam ponovo dobio priliku da osetim takav neki osjećaj zašto je stvarno posebno. Da, jel se malo strahuješ da kažem od komentara sada šta će da pričaju ljudi, roditelji šta će ti kažu? Ne. Sad sam potpuno optimističan da će ljudima serija da se dopadne, sad je samo pitanje u kojoj meri. Da. Jel se plašiš možda komentara od Đine Đinović? Ne, pa ona mi je najbolja drugarica, ona je uvek iskrena prema meni, tako da svaki komentar koji mi da, ja uzmem onako, što se kaže, sa raširenim rukama, tako da uvek mi je, drago mi je da je ona tu danas bila sa nama i da je, stvarno i ona i moja porodica i da onako da smo svi zajedno dočekali jedan moment koji je meni zaista mnogo posebno. A što su vas spojili medije? Ono, gde je to kliknulo u jednom trenutku da su oni pomislili da ste vas dvoje zajedno? Zato što ja razumem da je moja ličnost dosta sklona nekom skandalu. Zato što sam jako mlad i nekako krećem se svuda. U smislu, malo sam u glumi, malo sam u muzici, malo sam tamo. I jako lako mogu neke stvari da se nalepe na mene, a pogotovo ljubavni život po kojem sam postao jako popularan. Tako da, mislim da su ljudi samo čekali jedan od momenata da naskoče na to. Isto je priča bila i pre 3-4 meseca sa mojom drugaricom Ćalom iz Turske, za koju su svi mislili famozna Turkinja, koja je sada sa Vojažom, ali realno, ljudi, koga briga s kim sam ja? Zašto vas to zanima? Mislim, šta vama to meni u životu? Ma to ove obožavateljke, hoće da saznam. To je samo narušavanje neke lične privatnosti i nekih privatnih odnosa, što je realno glupo. Ja sam ljudsko biće isto kao i svi i stvarno bih zamolio da sve to poštuju. Realno, ja kad bi imao devojku, ne verujem da bi to iko znao. Mislim, malo mi je glupo da ja, ne znam, sad izdam sa svojom najboljom drugaricom i moram da pazim da ne mogu da je zagrlim ili da razgovaram sa njom da neko ne bi slikao. Mislim da je to stvarno jedan odvratan osjećaj i pritisak koji javnost i mediji daju potpuno bez razloga. Mislim da je to jako sebe što svih ove strane. Jako imam jako lep odnos sa medijima, ali mislim da to baš i nije u redu. Tako da, eto, ovim putem hoću da demontujem sve to. Žen, ja smo stvarno najbolji drugari, da je jedna devojka koja je jako slična meni i jako posebna. Tako da, jako mi je drago da imam prijatelje poput njega. Čovječe, ti mi nekako deluješ kao neko ko je teško osvojiva tvrđava. U smislu, čini mi se da nije lako devojkama tebe da osvoje. Što si toliko izbirljiv, ajde da kažemo? Nije da sam previše izbirljiv, nego sam previše fokusiran na posao kojim se bavim. Da. Dobro, ali moraš malo da imaš i privatnog ona. Pa moram, mislim, ne moram. Ne moram ništa sem da umrem, ali... trudim se da se sada više ostvarim kao muškarac, vremena za devojke će biti. Da. Tako da sada nigde ne žurim, iskreno. Nekako sad sam postavio svoj režim da nađem prijatelje, da imam prijatelje oko sebe, da imam poslovne saradnike i da jednostavno funkcionišem u tempu u kojem sam sada iskreno po svom mišljenju najbolji i da jednostavno nekako iskoristim ovo što mi je Bog dao. Bravo. Jer ako ne iskoristim sada, onda stvarno možda nisam ni trebao da se rodim. Ma ti već lepo koristiš, što da ti kažem. Reci mi samo, jel možemo da očekujemo da ćeš uskoro šetati po romantičnoj kiši, da kažemo? Romantično šetanje neka po kiši, ove bliži nam se i jesen, idu nove ljubavi. Ne verujem da će se to desiti. Jesen ide, jesenja turneja, veliki koncerti po Evropi i onda kreće još svašta nešto čemu ćete sigurno biti informisani tamo u novembru, tako da. Legendo moja. Hvala.